Prvo želeo bih da vas sve pozdravimo, da sa uživanjem kažem da smo lepo stigli, ali imam odmah primetu, treba svugde da piše Vrnjačka Banja, na svim oznakama, od Beograda pa do ovde. Znači, na svakoj raskrsnici ima da stoji Vrnjačka Banja. Zato što je ovo destinacija koja je važna turistički i kad neko hoće da poseti mora da je. Sljedeća stvar je... Ne, Maraki! Ne. Ovdje svakako treba ostati i uživati, nije mi prvi put, a ovo je dobar povod, pošto ste se i vi zakupili. Pa imam utisak da ću dovesti i neko svoje društvo ovdje, a Boga mi sad smo razgovarali i naše, koji nam sad trenutno čuvaju lava, to znači ili tašte ili taste da dođu ovdje, da uživaju jer ima ponude za sve generacije. Neko bi rekao i nije neko društvo, ali dok nisam rekao ja. Znaš kako mi to našao? Tašte, tašte, čuvaju lava dok mi izlazimo. Nekako mora da se snađiš. Želim vam da stvarno uživate u svakom danu koji sledi, a ne samo ove godine, nego svaki. I dobar je običaj da zovete ljude iz Beograda koji su javne ličnosti, kakve god, ali jesu javne ličnosti svako u svojoj oblasti, jer to svakako znači dobar potez za turizam. Ja se sobom bavim silom prilika za posao, ali sada ću iskoristiti priliku da to ne bude samo radi puke, nego i da bih nešto učinila plemenito za svoj organizam. Već sam obišla deo ovog kompleksa i vidim da tu ima stvarno za sve generacije ponude, ali ono sve što ovaj vek vuče kao problem, to je stajanje, sedenje, naš posao koji podrazumuje 16 sati u mojom studiju snimanja, vrlo je stresan, sigurno će nam prijeti, evo bar meni, složit će se, rekao.